svi podaci, svi izveštaji usmeni i pisani supervizora kazuju da je sve proteklo u najboljem redu i bez ikakvih neregularnosti. Ono što je novina za današnji dan jeste da smo imali i 15 učenika zapravo odraslih koji su polagali funkcionalno obrazovanje odraslih i u toj grupi polaznika od predviđenih 15 ispituje pristupilo 14 koji će moći naravno sada da nastave svoje obrazovanje u skladu sa svojim željama. Svi učenici koji iz bilo kojih zdravstvenih razloga nisu mogli da pristupe ispitu u junskom roku, moći će da to učine u avgustovskom.